Ivana, dobar dan. Dobar dan. Mi smo u kancelariji direktorke koja je na odmoru. Međutim, i ti si na odmoru, ali hvala ti što si svratila. Radi se o detaljima koji su jako bitni, a koji se tiču upravo 1. jula. Od danas je izmenjen i režim rada, pa ću mi objasniti ko može dođe, ko dolazi, gde su vaspitačice, krenuo je godišnji odmor. Drugi deo teme je prvomajski cvet. Da, kao i narednih godina, tako i ove, znači krenuli smo sa dežurstvima, znači sva šest objekta su ovde u vrtiću Lane, po potrebi otvarat ćemo i vrtić Bambi, zavisi se od broja dolaznosti dece. Od jutros je u jaslenom uzrastu došlo 48 deteta, uzrast od 3,5 do 5,5 godine bilo je 90 deteta i od 5,5 do 6,5 pripremni predškolski program 65 deteta, što je ukupno 203 deteta došlo... Pod ovim krovom? Da, da. Raspoređeno u 10 vaspitnih grupa. Najviše je bilo interesovanje za uzrast deteta od 3 do 4 godine, mlađa vaspitna grupa. Deca su od jutro smeštena bezbedno, znači tu su vaspitači koji rade sa njima, obavljaju vaspitno-obrazovni rad koji je isplaniran i sve teče u najboljem redu. Šta sad to znači? Da su svi ostali vrtići slobodni i da je sve ovde? Da, zato što ima... Je li to praksa stalno? Da, to je svake godine bilo, jer tada koleginice, tačnije vaspitači, koriste svoje godišnje odmore. Znamo da mi preko to u toku radne godine ne koristimo, samo baš po potrebi. I kao i narednih godina, tako i ove, svi se spajamo u jednom vrtiću. Do duše, do sada je više bila praksa da bude prvomajski cvet zbog celog onog dvorišta i hladovine, ali zbog radova koje prestaju dole. O tome ćemo posle, da? Morali smo ovaj vrtić. I samim tim tu nam je blizu i vrtić Bambi koji ima 4 vaspitne grupe. Po potrebi, ako budemo imali potrebe, otvarit ćemo i vrtić Bambi zbog kapaciteta deca koja dolaze. Praktično to znači ovako. Roditelji koji žele da deca dolaze u vrtić, oni su već prijavili, vi ste napravili broj ljudi, dece koja će pohađati i na osnovu toga ste napravili plan. Da, na osnovu toga smo napravili plan, što i taj plan nije precizan. Znači, roditelji možda iz porodičnih nekih problema moći će da dolaze ili ne, naravno nije to precizan broj. Vrata vrtića su svoje deci naravno otvorena, ali ovo je bilo anketa roditelja, izjašnjavanje roditelja, njihovih potreba. Neko ima potrebe i u julu i u avgustu, neko samo u julu, neko samo u avgustu. I tako smo radili prethodnih godina, tako smo nastavili. U zavisnosti od toga da li roditelji idu na odmor, ne idu, da li rade, ne rade i tako dalje. Dakle, svi koji su želeli da deca nastave dolaze, deca rade. Da, najnormalnije i 1. septembra svi se vraćaju u svoje vaspitne grupe i u svoje objekte. Radi se po programu normalno? Da, obavlja se normalno vaspitno-obrazovni rad i radimo. S obzirom na vaše potrebe, potrebe vaspitača, vi ste napravili plan da svako iskoristi svoj godišnji odmor pa se vrati ovde. Da, naravno. Znači, gledali smo da uskladimo i potrebe radnika, što je i to takođe vrlo bitno. Svi su usklađeni, svima su ispunjeni oni uslovi koji su oni želele. I gledali smo da prvenstveno, znači, pošto su dva vaspitača u grupi, da jedan vaspitač, na primjer, radi sada, a ovaj da odmara, a posle u sledećem mesecu da se vaspitači zamene, da bi se izrotirali, da budu stalno vaspitači skoro svoje dece. Znači, da li me razumete kako? Da, recimo, ajde iz vrtića, prvomajski cvet, došlo 10 dece. Vaspitačica koja je tamo sa njima, ona ih preuzima ovde. Da, naravno. I sad, da ne uzmem neke drugi Lane. Da, da. Znači, deca su sa svojim vaspitačicama, što je otprilike tako ili ponekad pokriva neko drugi. Pa bitno je da iz tog objekta ima vaspitači, jer svi mi poznajemo i mimo svojih grupa decu koja borave u vrtiću. Dobro, a reci mi, s obzirom na to da ih ima, je li stalno ima ovde pod ovim krovom toliko? Pitam zbog užine svih tih servisnih stvari. Naravno, centralna kuhinja je tu, Lane tu, svakako. Brojno stanje se ujutru javlja, obroci se spremaju, sa tim nemamo problema. Znači, ovaj vrtić prima i veći broj dece. Znači, prvomajski je oko 350 i sledeći je Lane oko 300 deteta.
Koliko recimo neki roditelji uzmu decu, pa se broj smanjuje i tako dalje. Sve to fleksibilno i vi to prihvatate onako kako život, da tako kažem, zahteva. Da, naravno, pratimo pre svega interesovanje i samih roditelja, a naravno deca su nam na prvo mesto.